danas ćemo od ove blitve da napravimo nešto lepo i ukusno. A šta, vidjet ćete u nastavku videa. Evo, sada sam stigla kući, evo donela sam blitvu i sada moramo da je operemo. Lepa biljka i tako pa se može ukusno jelo spremiti od nje. Evo, stavit ćemo ovu vodu da se greje i posolit ćemo je. Evo ga. Pripremila, čekam da se voda da proključa da bih blitvu blanširala. Umeđu vremenu pripremit ću pirinač koji će mi trebati za filovanje. Evo, dolila sam i vodu i stavit ću ovdje da se proključa. Evo, voda je sad u takvom stanju da možemo početi da blanširamo blitvu. Jednostavno, evo, vidite, to je dosta. Evo, pripremila sam posudu, istavimo ovdje i tako redom. Voljela bih da gledate ovaj moj video, da ispod u komentarima napišete iz kojih gradova me pratite. Bilo bi lepo da znam gdje se sve gleda moj video. Hvala. To je izblanširano. Možemo ga kratko samo pokriti da postane još malo. I ostavimo ovo sa strane. Dok se ova masa hladi, pirinač je kuvan, u mom omiljenom vogu spremit ćemo masu za filovanje. Ovaj put koristim ovo ulje koje ima miris butera. Pošto uz blitvu volim i ukus belog luka, ja ću da pomešam malo i ovo ulje sa mirisom belog luka, ali ne previše. Ja sam ovaj put uzela isto i mladi luk, da iskoristim ovo zeleno lišće. Njega ću oprati, iseći i ubaciti da se dinsta, ali ću isto upotrebiti i ovaj crni luk i malo, samo malo dodati još belog luka. Pošto moj muž voli ljuto, dodat ću malo seckanu čili paprike. Za ovakva jela važno je da ima dovoljno crnog luka. Iseći ćemo crni luk. Iseći ću još jedan luk, kao što rekoh. Treba da ovo je sarmi, da određeni šmek. Tajna sarmi i gulaša jeste da ima svaki deo tog jela da ima jednaku količinu. Znači jednaka količina luka, pirinča i mesa, da bi bilo ukusno. Ovo. Miriše super. Ovo ulje od butera i ovaj crni luk već miriše super. Znači dodajem sad i ovo. Tako. Evo. Pirinač je skuvan, neću cediti ovu vodu jer treba da bude kompaktna masa da bi se mogli vidjeti u sarmu. I ova količina. Šteta što ne možete da osjetite ovaj lijepi miris pomešan, miris luka pomešan sa ovim uljem od butera. Stvarno mu daje jednu posebnu aromu koja se širi u kuhinji. Izuzetno. Evo, mleveno meso je tu, znači njega ćemo dodati ovo.
ali ja ću dodati još malo ove šunke koje ću isjeći na listiće. I ovo ćemo sad umešati ovdje. Jedinstveni luk. Evo ga. Pirinač ćemo na kraju zato što je okuvan. Sada već stavljamo začine. Stavit ćemo papriku da bi dobilo jednu lepu boju. Stavljamo biber. Stavljamo malo majorana. Uzet ćemo malo peršuna. Ćemo ovo dodati još i pirinač. Pirinač služi malo da sjedini ovo meso, a pošto ne koristimo masno meso danas, ne treba nam puno pirinča. Danas ćemo da posolimo sa ovom solju posebno koja ima miris dimljenog mesa. Ja sam iskoristila kutiju da vam pokažem. A u principu ja ne mogu da sjetim. Znači, malo soli od ovdje i sad ćemo da vidimo koliko ukus odgovara. A treba ovo mledeno meso i ovo malo šunke što da onaj završni miris na dimljeno meso. Evo sada ćemo da uvijemo sarmu. Kako to radimo? Znači, pošto su mladi, lepi, tanki listići, ovaj deo ćemo da odsečemo i ovaj deo možemo da stavimo ili možemo ovako da ga isečemo. Da izbacimo ovaj deo, ovako. I uzet ćemo od jednog drugog listića i popunit ćemo ovaj deo. Evo ovako. Ako nismo sigurni da je dovoljno debljina, možemo da dodamo još, jel? Evo ovako. I sad uzmemo masu i stavimo. Onda prekrijemo ovako, pa ovako, pa ovako i ovako. Evo ga. Pa tako ređemo dalje. Deo. Znači ovo uzmemo ovako. Namestimo. Uzmemo od ovog jednog koje koristimo za pokrivanje. Znači stavimo ovako tu gdje smo isekli ovaj deo. I sad uzmemo masu. Stavimo. Prekrijemo. I urolimo. Evo ga. Naša sarma od blitve je gotova. Sada ćemo samo kratko da proverimo i da je serviramo. Evo, izvadit ću 3 sarme jer izgledaju fantastično. Dodat ću pareni krompir koji sam u međuvremenu pripremila kao prilog. Posolit ću krompir i malo ću iseckati zeleno lišće od luka. Odozgo ću dodati pavlaku i dekorisati.
Nasičit ću malo i čili paprike, crvene i žute, jer lepo izgledaju uz ove boje od sarme i od krompira. I dodat ću jedan list peršuna. Pogledajte. Pogledajte kako je to prelepo. Ukus je predivan. Osjeća se kao da je dimljeno meso, to je od one soli koja sadrži miris dima. Ljutkasto je od ovih čili papričica koje sam dodala i osjeća se i ovaj drugi začin i malo šunkice. Jednostavno, perfektno jelo. Ako vam se dopada, lajkujte, hvala unapred, pozdrav!